Давай третий довлогом. И умерли сами. И добились мы. Там ты то усмерить. И сад мотаю. Да супер ты тут как усмерять. И. Оп-оп-оп-оп-оп-куза, смотри. Иначе люди садят. Тато, сколько прошло? 30. Има уже дост. Люди, мама уже дост. Бата мота. Тато с узмарой со мной. А цени внутрь класс еще можно? Не, не. Радима. Тако да. Молим. Видимо се когда. Тато, могу опять достать ноги. Чекай. Что? Стой около брата. Ага. Молим. Шофер, улево, десно, напред и назад, айде! Зажала сам се. Не уж. Шта ти лоша? Па, искасил се. То време? Да, није време, него... То је... Да, то 10 што је писало. Људи... Како је добро бућка. Ови брзо мотају. Ја могу још више да ми помажам. Људи помажам. Idemo brže. Ljudi, idemo brže, pomažem. Zadnji se mi pomažem, ali... Ja plivam, zato idemo. Inače, ljudi, posle ćemo opet. Ne znam koliko ste sada videli. Ali dobro. Da, nisam smela da vam snimam, ali okolo. Nebitno je. Znači, voda je jako topla. Znači, tople baš, ne znam vas. Tako da, da. Dođite. Nekada mojeg jezera, jako je dobro kada krećeš kolom. Baš možda, ali dobro, znači tamo ima jedna kuća. A dobro. Ako možeš, pa nije dođem ja, da. I sad. Tata, možemo još pre jedan put da se spustimo i onda. Dobro, kasnije se spustimo opet, tako da. I ne znam koliko ste mogli da me čujete, zato što sam ja. Baš kod ovog tu. Pazi, može se iskliznaš, mogu je mokro. Možeš. Ljudi, sad ćemo... Da su dva lazera ovdje... Ovako radi... Ovdje se zaglavali. Leto, ovako radi da im pomažeš. Ne sad, ne sad, ne sad. E, mi smo smijeli se. Tople je, ljudi, voda! Ljudi, ova voda je jako topla. To ne radi se topla. U, ljudi, tople je voda. Samo je hladna, možda. Ne bih da... Tako da, ljudi, mi smo se baš udaljeli, prošli oko pola sata, ali dobro, jes. Ma nije pola sata. O, oko 10. Prošlo je 10 minuta. Dobro. Prošlo je svijek od 10 minuta. Dobro, prošlo je, ljudi, oko 10 minuta. Bilo je brzo. Sad vremen. Da, možemo sad vremen. Ja mogu podrigdje. Da, to je nekako puno, ali dobro. A šta, svijeko, kad sam u vodi i dišem, ovdje, teže mi je da dišem kad sam do ovdje u vodi. Čemo da zamenimo prsluke. Lakše ti su ove, ne zaznam te. Ljudi, inače možemo da legnemo na leđa, što je super, tako da ću sad ja da legnem. Bati, ja idem da legnem, neću to da radim. Ja idem, ljudi, da legnem, inače ja sam skliznula i sela sam dole. Možeš da pobrzo. Ja sam sunčom, ljudi, sada. Tako da je da. Ljudi, spusti mnogo ovamo gore, ljudi, to niko ne zove. Ja to da uradam, uradit ću to ja, to je jako kratka. Inače, ljudi, ja se plašim da stajem telefon na sedište, zato što može da padne, a ja ne želim da mi padne telefon, tako da nešto zastavim. Znam da ste videli sad samo postavili, dobro. I ovo je, mogu mi loša kamera, zato što imam onu masku, kao torba, torbica mala. Ali dobro, sad ću da legnem opet u vodicu, mislim u vodicu ovako. Da legnete, ljudi, vi i to lepo izgleda, tako da vidimo se posle. Pa pa. Ljudi, sad smo, još malo smo na kraj tamo jezera. Mislim, vidite, sad ćemo. Inače, tamo je sad jedna, još jedna požela ima tačnije. Da, sad ima da je, ja mislim, 5 minuta. $5 je sad vreme. I što je dobro. Pošto svi uzimaju sad vreme. Tako da... Lepo snimam, pošto ja ne vidim sama. Znači, voda sija. Vidite? Tako da ćemo još malo... Ljudi! Ljudi, našla sam sama! Molim.
vadim ime. Ljudi, moram da stavim telefon oko vrata. Zato što, ako mi padne u vodu, ja se ubijam. Ne ubijam se, hoću novi. Ode kanal, da. Tako je jednom youtuberu pao GoPro u vodu i nisu ga nikad našli. Znaš, nije nađen GoPro. Se ko? Izdaži mi jedan čovek. Budi, sad sam stavila ruku. Da youtuberi snimaju da surfuju i da plivaju. Dobro. On je jednom dan našao 10 GoPro. Znam. A on svaki dan nađe i nekom GoPro. Pa. To mogu i ja. Možda. Ne znam da li to vidiš, sama ne vidim. Ali ovo je jako dobro. Trebate da dođete ovdje. Kogod. Dakle ste god. Na Česun ima tamo more u Hrvatskoj, jako dobro. Ljudi, ja pokušam uhvatim neku školicu, ali nema školicu. Ono tamo je ono bilo. Lijepa, ali dobro. Ljudi, vidimo se. Kada... Inače, ljudi, mi nismo ovdje ni po... Eno ga opet onaj. A samo on. Tako da vidimo se posle. Ljudi. Ja sam ovdje sad bolje vidim, pošto malo nestalo ću se. I da, ja sam na toboganu. Ne treba pomoć, mogu. Ja sam na toboganu, što potrebno sedim na njemu sad. Tako da mogu sve da vam lijepo snimim sad tamo. Tamo sad idemo. Evo ga opet ovi koji voze ovo. Se nebitne. Da. Tako da. Tako da da. Tako sve izgleda. Tako je jezero. Držite, sad će talasi. Talasi. Sad će talasi. Drži se, bati, sad će talasi. Evo su talasi. Ljudi, talasi. A su talasi još? Pa malo, nije to. Ljudi, sad sam malo talasi. Ali dobro. Ja se pomeram ovako. Dobro, nebitne. Tamo ima kuće koje su prekrivene sa lišće. Koje se skoro ne vidim. Maskirane kuće. Pa sa lišćem? Ne, raste drveće unutra. Ljudi, ovo je preteško. Snimaš, stoji ti oko vrata, sediš, osmatraš da bata ne padne u vodu. Tako da da. Ovako sve izgleda. Sad tamo idemo. Pa ćemo opet da se spuštamo. Da, sad imamo još... Sad je 15:13. U 15:25 završavamo. Ma tako sad to. Ili 25 do 4. Da. Ili 25 do 4 završavamo, što smo počeli 25 do koliko? Do 3. Tata. Smo 25 do 3 počeli. Beži brzo tamo, neću da ti pomoći. Maši se. Da. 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 Idemo ljudi još malo dalje tamo, tako da skačemo bliže tamo. Da ćemo pasiti tamo. Ne se putamo, stali su! Neće da voze! Neće da voze. Ako čale, čale. Zovem da se spuštamo. Tata. Idemo, a ne, hoćemo da se spuštamo. A ljudi, probaj me voda sad više. Nije više tamno onako, baš lijepo se vidi iz vode. Tako stavi nogu u vodu. Ne tako, ne tako, nego gurnije u vodu. Gurnije, da ti ne izađe. Pa vidi se. Sad se ne vidi onako mutno, ko da ne postoji. Tako da dam. Sad se plašim sad da ako prekine još ti bijem. Da moramo se okrenuti. Što vrtu što? Nije mi ti pitao malo. A? Nije mi tako smo dopunali. Krećem se ovako. Tato sad ću da sedem na to oboga. Ne plašim se ako se spustim i sačilo. Ljudi, izvinite, sad moram da spustim kameru do ugla. Ćao! Ljudi, ja sad ako padnem ja se ubijem.
Bato, nemoj da me guraš. Dakle, bato, ođi me gurne. Nemoj, Lazare, telefon je kod nje. Ja snimam. Snimam. Opet oni. Lupianos, Malaros, Stagodaros. Mi idemo ka nazad, ljudi. Nema već. Okreći, bre, to lepo. Bato, namo idemo ka nazad. Ajde, Lazare, mati. Inače, vrat. Brat Mili, jesla. Da, jesmo. I dalje idemo ka nazad. Ajde napred, dođu tamo. Pa činiti se da idemo nazad, stojimo u mesto. Ne stojimo, tata, u mesto, idemo sa strane. Tata, ne stojimo u mesto. Dobro, plutamo. Ti da si lagi prst. Ja ćemo još tamo u priču. Da se lažimo, da se lažimo. Čakaj, ti idemo tamo u kuću. A ne! A, to talas je. Jesma. Ljudi, to znamo da talas ima, pa se pomerale vode. Da idemo tamo bliže, pa će da se spustiti. Ne! Hoćemo u dublje. Vi motate u stranu. Sad motate. Motate u stranu, pa napred. Vi će padnu u vodu kolubati. Lupianos. Sambrero, sambrero glupianos. Lijepo, snimi me. Viš kako se ja pokreći. Aha. Sad ću opet talasi, ljudi. Ne, a i dalje su talasi, ja mislim, malo. Dobro. Sad će biti talasi, ljudi. Celo jezero će biti talasi. Tek biti talasi, što je. Inače, ljudi, ja ću, tata, smemo da odskačem, jedno prvo samo. A, ladno, ladno, tata. Nemoj, nemoj, Tajo. A, Tajo, nemoj. Mogu da odskačem ovaj prvo? Nemoj da odskačem. Imam dva, please. Ako ne odskačem je? Moram jedno. Moram. Ne. Držat ću. Ne smijem da odskačem. Ljudi, ne smijem da odskačem, ali kako želim. Viš kako ovaj za sela da peca? Ljudi, ovamo jedan za sela, sa sela da peca. Evo su ljudi talasi. On tako to voli. Ja ću se zbustim na kraju nisto obogan tata, pošto si ga isklasi. A dobro. Pa vidim, gospodine. Ljudi, talasi su mnogo velike. Ovo su sada ostali, što je super, ali su ostali. Ti su jedan gde otišli. Ne stali. Dobra. Ali nisu stali, evo sad tek idu. Tata, idemo za malo, da su oni bili brži, oni bi nas pogodili. Ljudi, sad će opet budu talasi. Opet će da budu talasi, da. Još, sad će još malo. Evo, možete da zvuk čanom sa strane se skačete, evo je. Da. Da. A? Da. Može lepo. I malo još bliže čamcu. Daži malo da, sorry, da, bliže, pored čamca, može da ta. Pa tu negdje prilike čamca. Ljudi, ovo su džirovski talasi, pa spustit ću se ni stopogan. Ljudi, ali ovamo još malo idite, idemo tamo. Pa čekaj, a on je na sad. Ovamo. Pa kad budeš zbavala momke, a onda ne ređu. Ne, to ovamo ide, ovamo. Evo je kuca! Ljudi, tamo je kuca! Tamo je kuca, dobro. Šta je ovo što je bilo? Nije plova što je. Ljudi, vidimo se postavljeni. Ljudi? Kde prodaje piće? Dekadet. Kažete ključ. On će vam da. Ljudi, sad smo završili. Ajde, stavim mišići. A tata, kako ja da stavim mišići? Ja tlanim sovi.